Boje ovako. Majke. Kako mi je urednije, lepše. Samo da joj sredimo malo žlufe i pozadi ovo po vratu. Da se napravi trougao formu. Ma ništa ne šišam, Kristijane. Čekam. Ne, ovo, sad? Ove dlake ovdje. Mi to. Čekam da praste kosine. To malo neuredno. Ja da sam na jednom mjestu, ja baš mi svako ne bi ovako furala frizuru. No, dobro. Mm. Zašto? Jer najlepše žene sa najlepšim glavama mogu da nose ovo. Da. Zamisli Paulu kad još išao ovako. Kraj priče. Ona je Mina, Miljana je Mina. No, ovako glava u trougu ovdje i ovako malo lice trougla. To bi bilo kao goblin. Sada ću moja majica. Jako bi nas pravilno i to sve. Da. Sad se će meni Lenox i moja žena su ovako šišala. A kad je dobila rat, samo ovu frizuru, ali jako kosu, plavo oko, znaš kako je ostajala. Pa joj skinuli dojke, ona stavi ovako ešarpu, znaš da se ne vidi. Tu su ti stvari se suše, znaš. Mićo, daj mi to. Mićo, sam i čamparan kod ima kosu dugo, vidite. Pa da. Pa misicu... Evo, misicu kad bi još išao... Taj kaput je pun pudera i bakterija i svega to minim. Da. Nosio i kurta i morta. Da, hoću napolje. Pa dobro, napolje ćeš uzmeš evo ovu jaknu. Tu prvu sa krznom i kapuljačom, prelepa, topla. I čuvati i od vetra, sve imaš i kapuljaču i sve. A ne...